Joca vozi trolejbus. Kod kuće Joca često vozi trolejbus. On prvo javi mami. Mama, ja ću sada da vozim trolejbus i da znaš da više nisam kod kuće. Onda Joca pođe u krug oko stola. Mama zaboravi da Joca nije kod kuće, pa vikne. Joco, donesi mi malo drva. Joca naravno ne može da posluša mamu jer nije kod kuće. Onda se mama opet zaboravi pa vikne. Joco, gotove su palačinke. A Joca baš nekako u to vreme prolazi trolejbusom pored svoje kuće i čuje mamu. Pa saopšti putnicima. Kola su u kvaru. Pravac garaža. Onda dotrča do mame i kaže. Za opravku trolejbusa 3 palačinke.